Ich mich. Sie denken. Ich habe Strecke aus der Samare der Kuge. Τι είσαστε, ако είμαστε πάρει, νόση. Ну, βλέπεις γρήστια νόση, κας προμόσα. Да се погодимо, гата. Люди сме. Ние сме своје рекли. 100.000. Сфака има кило пере ко анджели. Има так да буду анджели, кад поцркају. Да, да ми ја вама 80.000 дати. Pa da mi ostavate. Možete perje spasiti. Kutre da mi? Ko no ode šop, nu ne da me lesnja. No ode šop? Da. Ne da ko ne de. Lasa ka ade se ne dja. 98. U, majko mu gazda, ko da si ti ciganina, ne ja. Evo, 84. Da se vidimo stvar. 97. Ne vredi. Da ti pošteno kažem, ja nemam više od 90. Дале, и мора и следам. Скупите ја тоа да га черпаму. Ja, kanara, ti sam meni kama ver. Bakšalusan. Veruža me kačer. Ne smeta. Sa ti možete bakšte kad. Zadame, sam bio kod tvog sina Marcija, pa smo se dogovorili da mi ti daš to perje. On mi kaže da si ti odlično nešto boli da daš. Ja sam došao i pare da ti dam, a koji su napravi. I kaparu da ti spati, sve. A? Pa nemoj da me zajebaš kako peli. Ne znam. A, to! Čiji ženar? Čira mol. Fenel po članu 132.76. Tako ja si krenak sopi javno redu. A go da, ver. Vari su svi zbog saobraćaj ženar. Kam će ga dva nađi? Imate mazen za 5 soma i gotovo. Posao ste na daljinu. Vi žepom glipe. Majzala. Kak je 20 dana? Kaverite do španu somura i gotovo. Birže. I gada čorka. Načisto. Nijam kalel tut. Elo ve. Ja si mora bi pojavno tamo, ja laka povreda. Kad čot ponese vi kinten? Ke osavo, ka im kreo katarčorka? Pa pes ova je ligra. Laživ. Ako im kreo osavo katarčorka, si tu mande pan somur. Eki opral to pan somur, a ka niđalan di čorka, laživ. Laživ. Opralim čera le banka. Sva si boro, ni trzos, najdu kaj dinari. Ako sam uzaludno, sima tu čovjek bući. A dovolj se povašari, kad traja se grasten, in čaka promiđa po procentu lačelove. Krenata ljeren. Tara, de tarin. Bora Pavlović. Ja čelo Tara za dobro. Čelo. Sedmog decembra na drugu Perle Zrenjen. Rasiklo si iz kamiona pet. Namerno je li tako? Nije namerno.
Bio sam pijan. Dokle ću, Boga mu, ja s vama ciganima da se mogu. 5000 bor. 50 novih dinara. Ili 10 dana zatvora, kako hoćeš. Da, platim. Samo. Dobro sad, u redu, presuđeno ti je. Ali reci ti meni, Boro, znamo se. Znamo se ko se sudi. Kako si ti koji skupljaš perje, živiš od toga, mogu da ga rasipaš? Napio sam se. Ego se sudi. Šta možeš? Ciganska posla. A kad ga pustiš iz auta, gosen sudija, leti ko krila da ima. Šta ima tu da se priča? A tu ti su, kad nam aladem tu po dron. Či javila nam do Beograd? Či. A sa nasi Sanića? A? Či si? Bušu kasam do Beograd. Na balameti li kaj sas, pire. Dio, kastrav tu me, kurav čeka me. Halalman tu ošoro, kačirav tu će. Čugali, kulanija.